kada smo se pre 5 godina upoznali sa Sekom Vanucić, majstorom za proizvodnju delikatesnih kačkavalja iz Gornjena, nedaleko od Bora, ona je bila bukvalno na ivici živaca, jer je inspekcija zabranila prodaju njenih proizvoda u hotelima i restoranima, upravo zbog neusaglašenosti njenog gazdinstva sa nerealno visokim higijenskim standardima kakve je zakon propisivao. Zbog tog stresa, Seka je postala dijabetičar, ali nije odustala od biznisa u kome je videla dobru ekonomsku šansu za svoju porodicu. Godine su prošle, ja sam odmah posle toga nešto od stoke prodala, onda kopala sve što je moglo, dozvole, ovo ono, i postavili na temelje tu našu radinu, sve dozvole dobili i sad radimo kao gazdinstvo, znači mi smo ono van PDV-a što se tiče proizvodnje. Ali radimo sa restoranima i sve smo to prebrodili, ali nam je opet problem sa sirevima, nemamo sirevinu za mleko. Mislim, mleko kao sirovinu za rad sa sirevima. I da mi teče reka mleka, mislim, kroz Gornjan i kroz kuću, da bi to... Ne bi bilo dovoljno za svu tu moju potrebu koja se pokazala na tržištu za mojim sirevima. Kupila bi Seka mleko i od komšija, kao što je nekada radila, međutim, od stočarstva su gotovo svi u Gornjanima digli ruke. Problem je generalno u Srbiji, niko ništa ne radi, nikome se ništa ne isplati, sem eto meni ovde koja se mučim na sve moguće načine, i sad smo povećali malo taj naš stočni fond, mada nam opet fali objekat, imamo sad nekih 14 krava, nemamo modernu štalu. I onda uvek nešto fali, ali čoveku koji je ambiciozan nema prepreka. Vanucići imaju proizvodnju prilično nesvakidašnjih delikatesnih sireva, a kolika je tražnja za njima govori podatak da smo ovaj prilog snimali dan pred njihovu porodičnu slavu, a da je Seka lupala glavu kako gostima da objasni da na trpezi neće biti domaće kačkavalja, jer su sve raspoložive količine završile u borskim hotelima i restoranima. Radimo te kačkavalje onda sa raznim tim ukusima. Imam sa susamom, sa paprikom, sa divljim lukom, onim sremušem. Imam običan taj dimljani brend, da kažem. Sad sam počela neki s kikirikijem i peršinom. Ima tu razni varijanti, ali da bi ušlo u neku proizvodnju, moram da ispoštujem posle količinu. Znači, ne mogu baš toliko. Može sa bosiljkom, može razno, mislim. Ali sve to delikatesi, ali to ručno rađen, nije industrijski. Sve su to dobre vesti iz Gornjana, ali najbolja tek sledi. Naime, čim smo došli, domaćini nam se pola radosno, a pola u neverici pohvališe da im se domaćinstvo uvećalo i da im se ćerka, inače svršeni student muzičke akademije, vratila iz Beograda zajedno sa dečkom, rođenim Beograđanom. Obe rešeni da pomognu u širenju porodičnog biznisa. Ne znam da li im je trebalo 7 dana obuke. Sada možemo kompletno, znači oni, da sve to podmire sami do proizvodnje sireva, od muža, od svega ovoga na imanju što se radi, da ja odem i da ne mislim na ništa. Mladi su, vole, hteli su, i evo su tu, mi smo sve mislili da je to šala, da je to možda trend, da je to možda hir neki mladalački, ne. Evo su tu i mislim da će tu i da ostanu. Budući zet Vanucića nam reče da nije šala, da su on i Maja čvrsto rešeni da ostane u Gornjanima, te da se, iako apsolutni početnik u poljoprivredi, vrlo brzo snašao. Nikakvu dodirnu tačku nisam imao ni sa sirom, ni sa bilo čime drugim. Dete sam iz grada, selo nisam imao. Da li je i to malo uticalo pa da dođem ovde? Moguće. Mislim da nam je 2 do 3 dana trebalo da se onako baš uklopimo, da povatamo šta treba da radimo, šta ne treba, kako, kad, koju hranu kad dajemo, kad ih puštamo na ispašu. Bukvalno ne misle, samo pitaju, kažu treba ovo da se uradi, važi, mi to odemo, napravimo taj sir, spremimo ga, spakujemo sve. Čak su počeli da nam teška srca priznaju da pravimo bolje sireve nego oni. Na pitanje šta je dobio, a šta je izgubio ovom krupnom životnom odlukom, novopečeni meštanin Gornjana odgovara ovako. Pa dobio sam poprilično čist vazduh, prirodu, uživanje, a odlaskom iz grada nisam izgubio apsolutno ništa. Kad god ja mogu da skoknem, prošetam, vratim se, imam gde da prenoćim tamo, vidim se sa drugarima, vratim se opet ovde, osjećam se maltene kao svoj na svom. Kao da sam se rodio ovde. Uprko svemu što reče Vukašin, mnoga gradska omladina će sa nevericom slušati njegovu priču, sve dok ne kažemo još jednu činjenicu. Za nekoliko godina zajedničkog života i rada u Beogradu, sa 2 male plate iz prestoničkih restorana,
Ovaj mladi par je jedva sastavljao kraj sa krajem, a o odlasku na letovanje nije bilo ni govora. Posle dva meseca proizvodnje sira u Gornjanima, pakovali su kofere za put u Grčku. Prvi put na more.